Poštovana gospodo poslanici,
Poštovana gospodo novinari, poštovani poslanici, gospodine predsedniče, uvažene zvanice, molim vas da pristupimo svečanom činu polaganja zakletve. Molim vas da nam to omogućite, onda ćemo nastaviti i dalje. Ako mogu da vidim ministre ili... Da li mogu da počnem sa svečanim činom polaganja zakletve? Molim vas. Molim predsednika, potpredsednike i ministre u vladi da u skladu sa članom 271 Poslovnika i članom 16 stav 2 Zakona o vladi pristupe radi polaganja zakletve. Zaklinjem se na odanost Republici Srbiji i svojom čašću obavezujem da ću poštovati Ustav i zakon. Da ću dužnost člana vlade vršiti savesno, odgovorno i predano. I biti posvećen očuvanju Kosova i Metohije unutar Republike Srbije. Molim predsednika, potpredsednika i ministre u vladi da potpišu i predaju tekst zakletve. Još jednom vam čestitam u ime Narodne skupštine Republike Srbije i u svoje lično ime na izboru. Moment.
Isusu. Dame i gospodo, pošto je Narodna skupština završila odlučivanje o jedinoj tački dnevnog reda ove sednice, saglasno članu 102 Poslovnika Narodne skupštine, zaključujem prvu posebnu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije u 11. sazivu. Hvala vam što ste došli na svečano polaganje zakletve.